da kažem nešto i sa, da tako kažem, makroekonomske tačke gledišta, možda malo i sa mikroekonomske tačke gledišta, ono kako ja vidim neke od ovih problema koji su pomenuti. Prvo da kažem nešto što mislim da je bar meni dosta relevantno, a to je da ne bi trebalo očekivati neke značajnije reforme ni u sljedećih godinu dana, a ni iza toga. To je, po mom mišljenju, prosto stanje stvari u Srbiji. Ja razumem sve te zahteve da treba promeniti jednu, drugu, treću stvar radikalno i tako redom. Ja na taj način otprilike pišem već 40 godina, ali uglavnom se to ovde ne događa. I nerealno je očekivati ne samo od ove vlade, nego i od ovih vlasti da bi to mogle da urade u sljedeći, da bi bilo šta značajnije mogle da urade u sljedećih godinu dana, u predizbornoj godini. A iza toga imam utisak da ni u ovoj vladajućoj garnituri, u bilo kojoj od konstelacija, ni u opozicionoj garnituri, opet u bilo kojoj od tih konstelacija, ne postoji u suštini, koliko sam ja u stanju da vidim, neka značajnija ideja ili neki značajni impuls da se sve to radikalno, da tako kažem, promeni. Tako da mislim da je to, ako smem tako da kažem, na samom početku dosta jedna pesimistična situacija i verovatno bi trebalo očekivati možda tu i tamo neka popravljanja ili neke promene u smislu gašenja požara, kao što je bilo u slučaju u posljednjih dve godine, ali neki ozbiljni radikalni zaokret, to mi se ne čini kao nešto što se može očekivati, bar kad je reč o sadašnjoj političkoj ponudi. To je prva stvar koju želim da kažem. Druga stvar je ovo što je i Milan pomenuo usput. Kada gledate posljednjih godinu dana sa makroekonomske tačke gledišta, posljednjih godinu dve dana, ključni faktor je dramatičan pad zaposlenosti. To je veće nego u većini drugih zemalja i u okruženju i izvan okruženja, da tako kažem. Kada gledate pad BDP-a, on je recimo 3% bio 2009. bar po zvaničnoj statistici, ove godine kaže se, planira se rast od 1,5%, znači taj pad BDP-a nije bio tako veliki. Sigurno ne, ako uporedite recimo sa Hrvatskom ili Mađarskom ili Rumunijom. Ali imate izuzetno veći ili značajno veći pad zaposlenosti. To se meri na različite načine, ali onako kako se meri po toj takozvanoj anketi radne snage, to je veoma veliki gubitak zaposlenosti. Kako ja vidim te stvari, nema nikakvog posebnog razloga zašto bi se nešto tu preokrenulo, tako da verovatno još neko vreme će se taj proces oslobađanja od zaposlenih, ali od zaposlenosti nastaviti. I to je taj jedan strašno važan socijalni pritisak o kome treba voditi računa. Ovo što je Milan citirao Stoleta Stamenkovića, on je u pravu, naravno, u tom smislu da je apsolutno neophodno, tako reći, juče, ne naravno danas, prekjuče još bolje, ali da se nešto ozbiljnije uradi, da se stvari promene,
Ali vi imate taj pritisak socijalni koji neće nužno ići u tom pozitivnom pravcu. Isto tako, pad dohodaka je dosta značajan. Nije samo izražen u evrima. Šta više, ako se zaista stvari nastave ovako kako po svemu sudeći moraju da se nastave, i dohodci i potrošnja i zaposlenost će biti pod pritiskom ili će biti depresirani na dužem periodu vremena. Znate, ako se ide za tim da se preko rasta i izvoza ostvari privredni rast, to će u Srbiji značiti dosta dugi period značajnog, da tako kažem, značajno depresirane domaće tražnje, znači potrošnje, investicija, domaće apsorpcije, kako se to kaže. Tako da to je nešto što ne može da traje godinu ili dve dana, to je nešto što će trajati dve, tri, četiri. Naravno, ukoliko bi bilo tih strukturnih reformi, stvari mogu da se promene, ali to, kao što sam rekao, u ovoj političkoj konstelaciji, na načinu na koji se vlada ovom zemljom, to je dosta teško videti kao verovatno. Sad treća stvar, što se tiče crne ili sive ekonomije generalno. Ja sam nešto radio na tome, ne samo na srpskim podacima, nego i na drugim podacima. Recimo, u Srbiji je udeo ili pa udeo sive privrede, onako kako se to može meriti, čak rastao u vreme kada su stope raste bile visoke. Tako da je vrlo verovatno ta slučaj da i siva privreda sledi formalnu privredu. Znači, nije baš tako da vi, recimo, kad imate recesiju u, da tako kažem, formalnoj privredi, onda ljudi odatle idu, ovi nezaposleni idu pa rade u sivoj privredi. Zapravo, makroekonomski okvir je isti za sve. Tako da, neke substitucije može da bude, ali u načelu ja ne bih bio iznenađen ukoliko bi bilo tako da je stanje na tom sivom tržištu danas gore nego što je bilo pre krize. Znači, nema nekog posebnog razloga da se očekuje da je tu sada nekakav, da tako kažem, procvat za razliku od formalne privrede. To je također rđava stvar sa socijalne i makroekonomske tačke gledišta. Vi nemate u stvari taj socijalni, da tako kažem, ventil koji nekad u nekim zemljama zaista i postoji. S druge strane, ako je tako, nema nekog posebnog argumenta da se bude nešto posebno, da tako kažem, mek prema sivoj privredi, jer nije to taj neki ventil socijalni, nego je jedan modus privređivanja. Šta tu može, sad još ovih minut da kažem, šta tu može poreska politika i uopšte poreski sistem? To je, ja mislim, posebna tema kako se poreski sistem ovde posmatra i kako se o njemu raspravlja, jel? Ključna stvar, naravno, porezi postoje zato da bi se na neki način finansirale javne obaveze. Ali poreski sistem nije i ne treba da bude zasnovan na toj ideji da što je više moguće para prikupi u budžet. Poreski sistem pre svega mora voditi računa o tome kako prikuplja te pare, znači koja je alokativna, znači kako utiče na efikasnost privređivanja. Poreski sistem u Srbiji je u to sa te tačke gledišta jako nakaradan i deluje destimulativno na više načina i u tom nekom smislu to je tačno da on verovatno podstiče
ovu sivu privredu. Ali dobro, to je tema o kojoj možemo i u diskusiji. Hvala profesoru Gligorovu.